Čuješ šta te pita? Kakva mi je? Čupava mi je! Što je ne briješ? Ama čupava mi je! A što je ne briješ? Ne brijem, čupava mi je! Ne, nije to skraćenica za Versace, gaće maš. Reci lepo šta ćeš, samo malo kraće. I ponosan. Opusti se. A sve su fine, sve su dobre, ne znam šta da kažem. Sve su devojke na početku fine. Sve. Nemam ja sad ovde kazati, ona vam je valjala, ne valjala, valjalo, sve pet su dobre. Ja bi sa sve pet išao u krevet, ja bi mogao to, kad bi se one dogovorile da ja njih večeras opremim sve pet. Ako bi se to moglo dogovoriti, krijući ili javno? A, ne može, ja sam Maju. Dragana, jako. Pošto si ti već ljubomorna, ustani. Aha, dobro. I... Nemoj se stiditi ništa. Evo, rekao je za nju da bi morala da se ugoji, rekao je, možda nisi čula. Da li nije rekao precizno i konkretno da voli? On je rekao njoj kao savet, ali nije se izjasnio. Ne, ne, jeste, jeste tokom priče. Da. Šta tebe mala najviše vuče na selo? Recimo, primjer radi, šta ti osjećaš prema selu? Šta ti misliš ovaj Belazar? Poređenje, pogledaj. Ja bi tebi meni skuvala po kafu i onda ispod nekog drvceta, lako, popijemo kaficu, čist vazduh, prošetamo. Pa ima sve svoje čari, tamo je sve domaće, što kaže Slađa. Crpću pričce pored rijeke. Sve, Milina, okupamo se u reci, sunčamo se, uživamo. Moja dolina, dolina je moja lijepa, sva je šumom odevena. Kroz nju teče i žubori reka tiha i zelena. Tu provodim u veselju moje dane, najmilije. Tu me svaka ptica pozna, iz grane se name smije. A ja trčim pored reke, glasno pevam da se čuje. Sva dolna moja ječi, a planina odjekuje. Hej, bregovi previsoki, u sunčanom zlatnom stjaju, zdravo šume i livade, zdravo mili zavičaju. Ustani! Bravo! Aplauz! Kako bi ti uživala u tom zdravom životu? Bi, veruj mi, meni je graske, buke, gužve i ludila preko glave. Ja želim da me bude ptičice, malo skino te kilaže, malo skoske na tebe, adidaske prave. Ovako, za vrlo kratko vreme. Pa zato ti kažem, Zmaju, dosta mi je gradskog života, sedenja za kompjuterom, ne kretanja. Znači, treba mi zdrav život. A pošto sam u godinama kad trebam da razmišljam o tome, znači krajnje vreme da menjam. Vidite sve vas, koja je ovde sreća? Koje je ovde u srcu zadovoljstvo? Gde tamo puca porculan, gde puca i tako. Tu se sreća tako je. Zbiva. Jeste. Sretne ste, čestite ste. Bog vas je sami poslao da vas pet dođete meni. Da budem ja veći od Sulejmana veličanstveno. Da ne misle samo džihadski koji su nastrojeni da imaju oni svoga Sulejmana. Ima Srbija nešto veće od Sulejmana veličanstvo. Da li se slažete? Zmaja od Šipova. Aplauz. Yes. Zmaja od Šipova. Zmaja od Šipova. Ajde malo. Izgleda ti neš moći pratiti na Šipova. Ja te puštam sad da nam pokažeš šta se možeš. Gledajte vi, zar to nije sreća tamo, jeste, ovaj sreća, čaša spala i razbila se tu. Čaša je pukla, ljubav se rađa. Ja ti predlažem što više pesama, romantike, vi mu se udvarajte. E sad, pošto se na selu i u Šipovu rano ide na spavanje, ja moram, dragi moje Zmajice i Zmaju, da vam kažem da će svetlo uskoro biti ugašena i da je vreme za spavanje. A ja sada moram da idem. Tako je. Tako je. Ti i ja smo se dogovorili. Znaš šta smeš, šta ne smeš. Da. I pazi kome daješ svoje srce, Zmaj. Tako je, tako je. Tako. Eto, uskoro možete da pratite naše, ovo ovde je Zmajevo carstvo, Zmajevo leglo, naše Zmajice, da vidimo kako će ko da se snađe u ovoj igri koja se zove ljubav. Da, i Zmajevo gnezdo. Eto. Budite dobri, slušajte Zmaja. Ja sada idem, ona će mi sve preneti, da znaš. Ja sam sada domaćin. Koliko toliko trebate imati obzira da je ovo stvarno, ovo je moje. Da ne bi, ne daj Bože, ružnu sliku u svijet poslali. Ti si moja dva. Opet Maja. Ona je moja. I Božija. Ovo je moja devojka. Samo polako, Zmaju, nećemo tako. Ajmo, nema približavanja. Nema. Ili je ovamo, ili je ovde. Ništa prebrano. Majo, idi na svoje mesto. Aha. Da ja nešto kažem Zmaju. Vidi, Ilija, 24 sata te gledamo.
Ukoliko se ne budeš ponašao po pravilima, sve zmajice šaljemo kući. Ostaćeš i bez žene i bez nagrade. Dakle, nema seksualnih konotacija. Udvaraj se na romantičan način, pa ti to znaš.